Ali sad da znate, ako budemo imali mi većinu u toj vladi, bez Drita Nabavić i bez onih ostalih koji nas budu uslovljavali, mi ćemo da povučemo odluku o priznanju Kosova, pa neka, što bi vi rekli, crknite, puknite, neka se svi na vrglaje popere. Da će Bog i Sveta Mati, da će Bog i Sveta Mati,